Poštovani gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u sedmu emisiju vašeg najdražeg porodičnog kviza TV Slagalice i to u 95. ciklusu. Nadamo se da ćete uživati u narednih 20 minuta, a da li će uživati i naši takmičari? Pa to njih moramo da pitamo, a prvo da ih predstavimo. Oni su na poziciji plavog takmičara sa nama Aleksandar Simić. Dobroveče. Dobroveče. Jeste dobro večeras? Odlično. Zadovoljni ste, mislim, dosadašnjim rezultatom ovde kod nas? Jesam, samo bih morao da poredim na učinku u prvoj igri, da budem malo koncentrisaniji, mislim da će biti još bolje. Pa hoćete biti? Nadam se. Mnogo sreće, Aleksandre. Njegov protivnik je Jovan Bjelić. Na poziciji crvenog takmičara večeras. Dobroveče, Jovane. Dobroveče. Kako ste vi? Dobro smo za sad. Dobro. Za sad, nadam se da će tako i ostati. Nadam se. Hoćete da nam se predstavite ukratko? Može, imam 22 godine, dolazim iz Bijeljine, studiram fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu. Lepo. Imate neki hobi? Pa, šah. Šah, divno. Za razmišljanje, je li tako? Da. Ja želim mnogo sreće večeras. Izvolite, vi ste naš crveni takmičar. Eto, poštovani gledalci, upoznali ste naš takmičarski par za večeras i odmah idemo na prvu igru, a to je Slagalica. U prvoj igri na potezu prvi Aleksandar. Izvolite. Stop, stop. Slova su AČ, IC, LI, NA, ZG, OT. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko je bolji u prvoj igri Slagalice večeras. Aleksandre, 8. Jovane? 6. Da čujemo Aleksandra. Nalaziti. Kako? Nalaziti. Nalaziti, a vaša? Azotna. Naša reč ovoga puta ima 10 slova i to je reč izglancati. Idemo odmah na drugi deo igre, sada bira Jovan. Izvolite. Stop, stop. Evo i slova. P-O. Stop. L-E. Stop. N-O. Stop. G-U. Stop. Š-A. Stop, stop. I-K. Vreme. Vreme nam je isteklo i sada prvo pitamo Jovana. Samo 4. Šta vi kažete? 9. Izvolite. Uškopljeno. Kako? Uškopljeno. Uškopljeno. Vaša? Polje. A naša reč ima 10 slova. Ugljenokopi. Idemo odmah na drugu igru. Igru Moj broj i naravno počinje Aleksandar. Izvolite. Stop, stop, stop. 104 tražimo. Možete koristiti brojeve 5, 3, 9, 1, 10 i 100. Vreme? Može. Može? Da. Izvolite. 100 plus 5 minus 1. Vama 10 poena. Mi smo računali isto tako. Jovane, želim vam još jedan ovakav broj. Izvolite. Stop, stop.
461, stop. Možete koristiti stop. Brojeve 5, stop. 4, stop. 1, 9, stop. Stop. 20 i 75, vreme. Vreme nam je isteklo, moguće i sada bilo doći do tačnog broja, jel? 460. Ne, 460, vi? Tačno, ja mislim. To ćemo sada da proverim, može? 75 puta u zagradi, 5 plus 1, zatvorena zagrada, plus 20 minus 9. To je to, vama još 10 poena, a mi smo računali isto tako. Sada da vidimo kako će naši takmičari proći u igri korak po korak, našoj trećoj igri. Krećemo od vašeg prvog koraka. On glasi. Može da se nađe na kolima. Aleksandre? Džepek. Ne već? Antena. Ne, idemo dalje. Ima veze s kukuruzom. Izvolite. Klip. Ne već? Dalje. Idemo na treći. Po njemu je nazvan jedan ekipni sport. Izvolite. Koš. Koš, odlično. 20 poena okruglo za vas, a ovo su ostali koraci. Ima veze sa otpacima. Uz najveći grad Azurne obale postaje pčelinja kuća. Piscu Erihu to je bilo prezime i toraks je grudni. Odlično. Da vidimo da li ćete vi uspeti da pogodite drugi zadati poem. Prvi korak glasi. Njegove godine su pesme Katarine Velike. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Evo drugog. Njegov grad je u Bosni. Jovane? Dalje. Šta vi kažete? Ključ. Ne, idemo na treći. Njegov vojnik je iz bajke. Olovo. Olovo, tako je. I vama isto poena koliko je Aleksandru u prethodnoj igri, a ostali koraci glase. Njegova slova su štamparska, njegovi tegovi su na mnogim vagama. Njegove cevi su kanalizacione i njegova ruda je galenit. Počinje četvrta igra, igra skočka i to od vas, Aleksandri. Skočko, skočko, tref, tref. Da vidimo. Jedan pogođen. Skočko, tri pik. Jedan pogođen. Skočko, tri herca. Dva pogođena. Skočko, herc, karo, karo. Dva pogođene, jedan nije na mestu. Skočko zvezda, herc, zvezda. Svi su tu? Skočko zvezda, zvezda, herc. Da li je ovo prava kombinacija? Jeste. Poeni u poslednjoj kombinaciji za vas, Aleksandre. Jovane, da vidimo vašu kombinaciju. Skočko, skočko, tref, tref. Ništa? Pik, pik, herc, pik, pik, herc, herc. Dva pogođene, jedan nije na mestu. Pik, herc, karo, karo. Odlično, samo im nađite mesta. Herc, pik, karo, karo. To je to. Odlično, Jovane, i vama poeni u igri skočka. Pred nama je igra Ko zna zna, počinjemo je odmah. Evo prvog pitanja. Iz kog jezika potiče reč opcija? Izvolite. Latinski. Tačno, idemo dalje. Iz koje zemlje je nekada svetski popularna muzička grupa ABBA? Izvolite. Švedska. Tačno, treće pitanje glasi. Bakar sulfat je poznatiji pod nazivom? Pod nazivom plavi kamen, idemo dalje. Kako se naziva korito za hranjenje svinja? Izvolite. Možda obor. Ne, valov.
obor je prostorija. Idemo na petu. Koje životinje su vuge, ptice, zmije ili leptiri? Šta kaže Aleksandar? Ptice. Kako? Ptice. Ptice je tačno. Idemo na naredno pitanje. Čiji državnik je bio William Gladstone? Izvolite. Ja mislim da je bio britanski premijer. Engleski, tako je. Idemo na sedmu. Dopunite naslov romana Sidnija Sheldona, Druga strana. Druga strana, Ponoći. Evo osmog. Ime rediteljke Murhaus glasi... Glasi Jocelyn. Pretposlednje pitanje. Najveći grad u Nigeriji je... Je? Donedavno glavni grad Lagos. Lagos, tačno. I poslednje pitanje je koji sport je proslavio Anđeliju Arbutin? Opet Aleksandar. Ženu vaše kolege Šarenca, košarka. Da. Igramo poslednju igru za danas, igru asocijacija. Izvolite. A3. A3, ujed. Kolona A. Osa. Ne. Jovane? A1. Bolest? Bolest, ujed? Dalje. A2. Pas? Besnilo. Besnilo, a konačno? Konačno rešenje, Louis Pasteur. Ne, idemo dalje. B4. Živa? Dalje. B3. Laž. Istina. Istina. Besnilo, istina, konačno. Dalje. Koje polje vi birate? B4. Zrce. Pezak po D. Ne. V3. Slika. Slika zrnce. V pesak. Ne. Koje vaše? V2. Sud. Po dve, krv. Tako je. Krv, istina, besnilo. Dalje. Koje polje vi birate? B4. Pilula. Konačno virus. Ne. B3. Doza. Dalje. B2. Recept. B-lek. Tako je. A konačno? Dalje. Idemo dalje. Možda serum. Jeste. U pravu ste. To je naše konačno rešenje, Jovane. Serum protiv besnila, serum istine, krvni serum i serum je vrsta leka. Idemo na vaš deo igre, može? A2. A2 zglob. Hrskavice. Ne. A3. A3 srž. A kost. Kost, a konačno? Konačno rešenje ribe. Ne. B3. Dvojka. Dalje. B2. Otpaci. Otpaci, dvojka. Dalje. B1. B1, kukuruz. Dalje. B4. Trojka. Dvojka, trojka, otpaci, kukuruz. Korpa. Ne. V4. Langhorn. Pod B koš. Jeste. Kost, koš. Kolona V konačno. Dalje. Idemo dalje. V3. Kokoška. Kokoška. Kost, koš, kokoška. Šta kažete? Dalje. Koje vaše? G4. Mleko. Krava pod G. Ne. G3. Štit. Žlezda, G. Žlezda, a konačno? Grudi. Grudi. Grudna kost, grudni koš, kokoš je grudi i grudna žlezda. I sada je red da vidimo i rezultat naših današnjih takmičara. 179 poena je danas osvojio Aleksandar, dok je Jovan osvojio 44 poena.
Svi naši takmičari, učesnici 95. ciklusa, dobijaju divne poklone od izdavačke kuće Službeni glasnik, koja je inače proglašena za izdavača godine na prošlogodišnjem sajmu knjiga, a to su knjige Manastiri Srpske pravoslavne crkve i knjiga Istorija jedne boje. Jovane, nadam se da ćete uživati u ovim poklonima. Kako je bilo danas? Ja ipak mislim da je trema učinila svoje, ali svaka čast takmičaru. Impresioniran sam zaista. Hoćete navijati za njegov nastavku ciklusa? Da, naravno. Nastavit ćete da nas gledate? Naravno. I da nam dođete opet, može? Pa, nadam se da hoću. Sve najbolje. Hvala. Aleksandri, pa vi ste nezaustavljivi, stvarno. Pa, što kaže ova naša poslovica, i nad popom ima pop. A to znači? Znači da se i meni će se naći neko ko će ovako da me cepne. A to se nikad ne zna. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ja vam želim mnogo sreće u nastavku takmičenja. Hvala. Mi se vidimo već sutra, ili tako? Da. Sve najbolje. Poštovani gledaoci, eto, to je bilo sve od ekipe TV Slagalice, ali samo za večeras. A ukoliko ste nekako uspeli, odnosno niste uspeli da vidite neku od naših epizoda, možete to učiniti na našem YouTube kanalu. A mi se vidimo već sutra. Prijatno.